Prvo što ću raditi, opraću 2 kg nektarina. Sada će mi trebati jedna čista i sterilna igla. Sa iglom ću izbockati na par mesta nektarinu. Ovdje imam 2 tegle od 1,5 litara i u njih ću spuštati nektarine. Evo ovako treba da izgleda. Popunila sam ovu teglu, malo pritisnite, ako ne može lepo da stane, da se popuni tegla. Sad idemo da punimo sledeću i birajte manje plodove da može lepo da stane u teglu. I sad ćemo je popuniti do kraja. Kada sam poređala nektarine, u šerpu ću sipati 400 g šećera. Šećer dodajete u zavisnosti koliko su slatke nektarine. I preko šećera ću sipati 2 litre vode. Promešat ću i sačekat ću da se šećer istopi i da sve zajedno proključa. Voda sa šećerom je proključala i tako vrelu ću sipati u tegle. Tegle sam napunila do vrha i sada ću ih zatvoriti sa poklopcima. Sada ćemo odraditi pasterizaciju. U jednu šerpu na dno ću staviti krpu i unutra ću spustiti tegle. Pa ću zatim naliti vode. Nalila sam vodu i sada ću staviti na šporet. Sačekat ću da voda proključa. Od momenta kada proključa smanjite temperaturu da voda samo struji i pustite da se pasterizuje 15 minuta. Pasterizacija je gotova i sada ću izvaditi tegle. Tegle ću prekriti sa frotirom i ostaviti da se postepeno ohlade i onda ih nosim na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Danas ću vam pokazati kako da moje omiljeno voće konzervirate i jedete tokom cele godine. Prvo ću koru lubenice oprati sa soda bikarbonom. Oprala sam lubenicu i sada ću je iseći na kriške. I ovako isecite celu lubenicu.
Isekla sam lubenicu i sada ću je iseći na manje komade. Evo ovako. I tako secite svu lubenicu. Pripremila sam čistu i opranu teglu, ova je tegla zapremine 2,5 litre i ovako isečenu lubenicu ređamo u teglu. Napunila sam teglu sa lubenicom, evo pogledajte kako izgleda. I sada ćemo napuniti i drugu teglu. Napunila sam tegle i sada mi treba proključala voda. I proključalu vodu sipam u tegle. Tegle ću poklopiti sa poklopcima i ostaviti da odstoji 20 minuta. I nakon 20 minuta stajanja, vodu iz tegle sipat ću u šerpu. I tako ću i drugu teglu odraditi. U vodu ću dodati 6 supenih kašika šećera. Dodat ću 2 supene kašike soli i 2 kašičice limundusa. Šerpu stavljam na šporet i sačekat ću da preliv proključa. Preliv je proključao i odmah ovako vreo sipamo u tegle. I tako ćemo odraditi i drugu teglu. I tegle zatvaramo sa čistim i novim poklopcima. I tegle ostavite da se postepeno ohlade, nosite na tamno hladno mesto do upotrebe. I onda možete uživati u lubenici tokom cele godine. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 1,5 kg kajsija i sada ih nosim na pranje. Kajsije sam oprala i sada mi je potrebna jedna igla. Sa čistom i sterilnom iglom izbuckat ću kajsije. U čiste i sterilisane tegle ređat ćemo kajsije. Birate lepe i neoštećene plodove. I spustat ćemo u teglu.
svaku teglu ću sipati po punu kašiku šećera. Tegle ću sada napuniti sa vodom. Ovako do vrha. Ovako napunjene tegle zatvaram sa čistim i sterilisanim poklopcima. U jednu šerpu na dno ću staviti krpu i onda ću poređati tegle. Sada ću u šerpu sipati vodu do visine poklopca. Ovako pripremljene tegle nosim sada na pasterizaciju. Od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu da voda samo struji i pasterizujte 40 minuta. I evo, pasterizacija je završena i sada ću ostaviti tegle da se postepeno ohlade ovako u vodi i onda ih nosite na neko tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovde imam 2 kg opranih breskvi i prvo što ću raditi, prepolovit ću je i izvaditi košticu. I sada ću iseći breskvu na manje komadiće. I tako ću iseći sve breskve. I kada birate breskve, birajte ovako tvrđe plodove, nemojte uzimati prezrele breskve. I sada ću iseckati i ovu breskvicu. I ovako iseckane breskve sipat ću u čiste tegle. Napunila sam tegle i sada će mi trebati sok od jednog limuna. I u svaku teglu ću sipati po jednu stupenu kašiku limunovog soka. I dodat ću po jednu stupenu kašiku šećera. I na kraju ću napuniti tegle sa vodom. I na kraju tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. I sad ćemo pripremiti za pasterizaciju. Treba mi jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra ću poređati tegle. Sipat ću i vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvat ću 20 minuta. I pasterizacija je gotova i sada ću izvaditi tegle. I tegle sada ostavite da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 2 kg višanja i prvo ću ih oprati i očistiti peteljke. Oprane višnje sipam u čiste tegle. I tako napunimo sve ostale tegle.
Tegle ću napuniti sa hladnom vodom. Tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Treba mi jedna šerpa, na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. U šerpu sipam hladnu vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa, kuvaću 35 minuta. I nakon 35 minuta kuvanja, vadimo tegle iz šerpe. I ovako tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Možete koristiti za kolače, za pite, za razne prelive ili kao kompot. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!